Učenje engleskog jezika na klasičan način predstavlja izuzetno komplikovan posao, to traje godinama i veoma su loši rezultati. Praktično ljudi posumnjuju svoju inteligenciju i dosta ljudi čak i nakon 15 godina učenja engleskog jezika ne uspiju da ga progovore. Neki ljudi uče i po 20 godina i ne uspiju da progovore. Deca u osnovnoj školi uče 8 godina, u srednjoj školi 4 godine sa izuzetno lošim rezultatima. To znači da učenje engleskog jezika na klasičan način u stvari uopšte nije pravi put da bi se progovorio engleski jezik. Sada ćemo videti, zato što mali samo broj ljudi uspe to da uradi, sada ćemo videti potpuno drugačiji način učenja engleskog jezika, gde umesto 5, 10 ili 15 godina, vama je potrebno samo 2 meseca da biste progovorili engleski jezik, to svako može da uradi i izuzetno je zanimljivo. Sada ćemo da vidimo koja je prva i osnovna stvar koju moramo da uradimo ako hoćemo progovorimo engleski jezik. Znači, hoćete progovoriti engleski jezik, šta je prva stvar? Prvo i osnovno moramo da naučimo strukturu engleskog jezika. Znači, koliko tu delova ima koje moramo da uradimo i koliko je koji deo važan i kojim redom se dobiti. Znači, koliko ima delova koje moramo da uradimo da bi se progovorili engleski jezik, ima 6 delova. Prvi deo je da uradimo gramatiku engleskog jezika. Znači, imamo gramatiku 1, 2 i 3. Gramatika 1, to je ono što je mnogo važno u engleskom jeziku. Imamo 4 neka modula, kratka i trajna vremena, pasiv, modalne glagole i potencijal. Znači, najvažnija stvar u gramatici engleskog jezika su ova 4 modula. Vremena, pasiv, modalni i potencijal. Članovi, to je malo važan deo gramatike engleskog jezika i to morate znati, ali ne može da se poredi sa ova 4 modula. Znači, mnogo važno u gramatici engleskog jezika su ova 4 modula, onda da se ta 4 modula urede kroz sva lica i da se urede nepravilni glagoli. Nepravilni glagoli mogu da se urade bukvalno, upotreba nepravilnih glagola, bukvalno za 5 minuta i vidjet ćete kasnije u snimku kako to ide. Mi kad smo radili prvi put upotrebu nepravilnih glagola, mislili smo napravili grešku, jer je previše jednostavno, inače se nepravilni glagoli na klasičan način uče godinama. Znači, prva i osnovna stvar je da naučimo strukturu engleskog jezika, znači prvo imamo mnogo važnu gramatiku, pa onda srednje važnu gramatiku i malo važnu gramatiku. Srednje važne gramatike to su zamenice, infinitiv, gerund, particip, past particip, inverzni izrazi i priča oko defekti glagola could i might. Malo važna gramatika engleskog jezika to su članovi, množina imenica, poređenje pridjeva priloga, genitiv, saksonski i normanski i izgovor. To je malo važno. Izuzetna velika opasnost je da se bavite, kad počnete da učite engleski jezik, čitanjem i pisanjem. Čitanje i pisanje ne znaju ni stanovnici Londona nakon 30 godina života tamo, ako hoćete da mu nešto izdiktirate, morate da mu spelujete. Tako da izuzetno velika greška je da počnete sa čitanjem i pisanjem kako hoćete progovoriti engleski jezik. Znači, da bismo progovorili engleski jezik, prvo je važno da uradimo gramatiku, to je prva stvar. Gramatiku, jel tako, imamo mnogo važne stvari, srednje važne i malo važne iz gramatike. Onda su važni izrazi. U engleskom jeziku postoji dosta izraza, preko 100. Ali 12 plus 3, 15 izraza su mnogo važni izrazi koji nam ruše mogućnost da propričamo. Znači, vi možete da naučite kompletnu gramatiku i ukoliko naletite na jedan od ovih 15 izraza, vidjet ćete da to nije gramatika, ima elemente gramatike, ali nije gramatika i to će sve da vam poruši. Tako da, praktično, ako ne uradimo ovih 15 izraza, mi džaba radimo kompletnu gramatiku, a ako ne uradimo ovih 15 izraza. I sad, kad biste imali sat vremena, vam je bolje, više se isplati da naučite ovih 15 izraza nego cijelu ovu gramatiku. Jer vi pomoću 15 izraza i reči vi ćete pričati. A ako naučite cijelu gramatiku, a ne znate ove izraze, nema progovaranja. Znači, pod 1 moramo da uradimo kompletnu gramatiku. Pod 2 moramo da uradimo izraze. Pod 3 moramo da uradimo učenje reči sa strukturom rečenice. I sad, ima izuzetno dobra tehnika za učenje reči, vidjet ćete, ona je vezana za strukturu rečenice i ona je, ta tehnika je univerzalna, mogu se naučiti svi jezici pomoću sve reči za sve jezike pomoću te tehnike. E sad, šta je to interesantno? Ukoliko vi naučite kompletnu gramatiku, ono što je mnogo važno, srednje važno, malo važno, ukoliko naučite ključne izraze, ima ih 15, i ukoliko naučite dosta reči, da li vi možete progovoriti engleski jezik? Ne. To je ono što je interesantno. Znači, vi ako budete naučili kompletnu gramatiku, izraze i reči, vi nećete i dalje moći da pričate engleski jezik. Pa u čemu je onda caka? Caka je u ove tri stvari. Znači, u situacijalnoj povezaciji, u pakovanju rečenice i u brzinu. Šta je to situacijalna povezacija? Ljudi, kad krenu da uče engleski jezik, pokušavaju da progovore. I sad hoće da kažu, recimo, dobar dan. Znate šta je caka? Englezi nemaju reč, dobar dan. Znači, dobar dan u engleskom ne postoji. Ne postoji ni reč zdravo. Znači, Englezi uopšte nemaju
Te dve reči. Oni umjesto dobar dan kažu dobro jutro, dobro poslepodne i dobro večer. Ne možete, good day, vi ne možete kažete u engleskom jeziku, kao pozdrav. Također nema ni zdravo. Vi ne možete kažete healthy, osobi to nema zdravo život, tako? Znači, situacijalna konverzacija, to je skup vežbi koje će nam omogućiti da prevaziđemo tu razliku između našeg i engleskog jezika i da možemo na mentalno zdrav način da se pripremamo za situacije. Mi kad smo radili u Banja Luci 2013. godine u martu, uspjeli smo da rešimo potpuno nevjerovatnu stvar. Sve situacije mogu da se proguraju kroz četiri iste faze. I onda praktično, vi ako znate te četiri faze kod situacijalne konverzacije, vama će situacijalne konverzacije da olakša drastično progovarati. Pakovanje rečenice, to je izuzetno važna stvar. Naši ljudi misle da mogu direktno sa našeg jezika da prevode rečenice na engleski jezik, što je apsolutno nemoguće. Znači, vi ne možete rečenice direktno sa našeg jezika da prevodite na engleski jezik. Morate prvo da ih zapakujete, odnosno da ih pripremite za prevod. I ljudi tu bukvalno se polome pokušavajući direktno da prevedu naš tekst na engleski, ne znaju da treba da se prvo zapakuju rečenice i tu nastavljaju. I treća stvar je brzina. Znači, vi ako naučite kompletnu gramatiku, naučite gomilu reči i naučite izraze, a ako nemate brzinu, vi nećete moći da čujete šta stranci pričaju. Jednostavno, nećete moći da čujete ni Engleze, ni Amerikance, ako ne budete dovoljno brzi. Tu morate da koristite specijalne vežbe, brzalice, pikado i maksimalnu brzinu. Mi smo čak za pikado razvili kompletan software na adresi onepictureenglish.com, gde vi vežbate praktično taj pikado. Vi morate, kako god znate i umete, da ubrzate i slušni aparat i govorni aparat, da bi mogli da pratite šta Englezi i Amerikanci pričaju. Inače, kad se uči na klasičan način, šta se dešava? Ljudi uopšte ne vežbaju brzinu, nego jednostavno zbrda zdola uče, obično rade ove nebitne stvari, znači radi se čitanje, pisanje, izgovor, to čitanje i pisanje je nebitno. Imate na adresi Google Translate, translate, imate bukvalno mogućnost da ukucate bilo koju reč na našem jeziku, da vam on odmah prevede na engleski jezik i da vam pročita. Tako da, apsolutna priča o čitanju i pisanju, to je deplasirano 2014. godine, znači i nadalje. Apsolutno nema nikakvog razloga, svako danas ima kompjuter, ima mobilni telefon, vezu s internetom i može da odradi. Znači, većina ljudi kad krene da uči engleski jezik, šta oni rade? Čitanje, pisanje, izgovor, članove, množinu imenica, poređenje prirodnog priroda i tu stane priča. Zašto stane priča? Pa zato što to uopšte nije ono što je potrebno da se radi da bi se progovorio engleski jezik. Vi ćete progovoriti engleski jezik ako budete ovo radili. Znači, mnogo važno gramatiku i srednje važno. Mi možemo kompletno ovu granu da preskočimo. Uopšte da je ne radimo. I sve će biti u redu, vi ćete pričati engleski jezik. Naravno, mi ćemo uraditi i tu granu da rešimo tu konačnu priču oko članova, ali to nije ključna stvar. Znači, mora da se uradi gramatika, moraju da se uradi izrazi i mora da se uradi dosta reči sa specijalnom tehnikom za učenje reči. Ima nevjerovatna tehnika kako se uče reči. E sad, da li je to dovoljno? Nije. Moramo još da uradimo situacijalnu konverzaciju, da se pripremimo u četiri neke faze, moramo da uradimo naučeno kako se pakuju rečenice, kako se rečenica na našem jeziku priprema za prevod. Znači, rečenice moraju na našem jeziku da se pripreme, pa tek onda da se prevode. Ne može direktno. I moramo da vežbamo brzinu. I praktično postoje tri vežbe za ubrzavanje slušnog aparata i govornog aparata i vi morate da naučite da brzo pričate engleski jezik i da ga dobro čujete, odnosno da postignete brzinu slušnog aparata, da možete da čujete kad spiker na sjenama priča, da čujete šta priča. Ovi šest stvari je potrebno da bi se progovorio engleski jezik. Znači, gramatika, ovo računamo kao jedno, izrazi i reči. To je pola samo i još tri stvari. Situacijalna konverzacija u četiri faze, pakovanje rečenice i brzina. Ove šest stvari će vam omogućiti da progovorite engleski jezik i potrebno je samo da budete uporni. Na klasičan način praktično ne može nikada da se progovori engleski jezik, potrebno je 15-20 godina i to je uvijek jako, jako loše. Mi smo imali ljude nakon 16 godina života u Americi, dođe na seminar i pitamo ih kako se kaže ja ću morati da igram fudbal, oni kažu I will must. Tako da praktično, a mora se kaže I will have to. Tako da praktično, učenje na klasičan način je jedna izuzetno teška stvar i potpuno pogrešna i sada ćemo da vidimo kako možemo da naučimo i progovorimo engleski jezik potpuno drugačije, izuzetno lako, brzo i kako to svako može da uradi. Na ovaj način će biti potrebno oko 2 mjeseca da bi se progovorio engleski jezik.
Potrebno je oko dve nedelje da se odredi kompletna ta gramatika, izrazi i tehnika za učenje reči, a onda će nam biti potrebno da se provežba pakovanje, situacija, konverzacija i brzina još otprilike mesec i po dana i vi ste spremni da pričate engleski jezik. Ovo što ćemo pokazati, to daleko prelazilazi fakultetsku gramatiku engleskog jezika, daleko prelazilazi i moguće je naučiti još u trećem razredu osnovne škole, znači praktično čim naučite da pišete latinicu, vi možete da naučite, odnosno dete može da nauči kompletnu gramatiku engleskog jezika i da u izuzetno kratkom roku propriča. Praktično je besmisleno da deca uče 8 godina osnovne škole samo 3 vremena u engleskom jeziku. Mi smo čak snimili video snimke gde vi za 8 godina u osnovnoj školi vaše dete nauči 3 vremena, a mi smo snimili, možete bukvalno za 10 minuta da naučite 10 vremena. Tako da možete pogledati, imate snimak kako se uče vremena u engleskom jeziku, međutim mi ćemo to još jedan put snimiti tako da možete da naučite na ovaj način. Ovo je bila priča uvodna, kako se uči engleski jezik, znači potrebno su uraditi 6 stvari i sada ćemo da idemo detaljno redom. Šta je potrebno da se uradi, šta je to pakovanje rečenice, šta je to brzina, kako se radi gramatika i onda polako redom da pređemo celu ovu priču.